Uopšte nisam jeftina roba, budi ubeđena. Mesto vam nikad u svom životu ne bila. Pa što me onda teraš da ti pipam implante? Zato što ćeš da ih izbibaš, da vidiš da su prave, a onda da mi se izbibaš. Ne, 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 verujem ti, evo sve... E, pa ja tebi ne verujem da ti verujem. Ali ja sebi verujem da ti verujem. Ja vidim strašno, strašno, jer je ljudi Marta sve sumnja i evo sletela je na aerodrom i dolazi kući, šta radite, to... Ne! Na daskama koje život znače, mlada mama, iskusna glumica, igrala je ulogi u Podmakloj trudnoći. Hotline predstava ipak je pričekala da svoju liniju nakon porođaja Mirka Vasiljević dovede do savršenstva i zaigra u punom sjaju rame uz rame sa svojim kolegom i kumom Nemanjom. Evo sad najmlađe dete već godinu dana, a kao juče da sam ovde na sceni sa stomakom igrala, pošto sam malte ne do 10 dana pred porođaj igrala predstave. Tako da vreme ide, sve je lakše i lakše sa njima, zato što više nije ono na 3 sata da se spava budi. Sad već ima i komunikacija i razgovor sa njima i mnogo angažovani budemo tokom dana jer sad je njima zanimljivije da izađu napolje, da se igramo, da razgovaramo, dogovaramo se, nije više ono samo plače, pa šta li mu je? Halo! E, Marta, joj, izvini, molim te, ja sam nešto bila u kuhinji, spremila ručak, nisam videla, Luka je upravo nešto izašlo da verovatno završi, stvarno ne znam, da. Slušaj, ti kažem jednu stvar, ja ovih dana umirem od sveta, došao je tvoj polubrat, on je toliko dobro biti zabavno, ja nisam mogla da verujem, tvoj polubrat. Šta prešta, šta lukaš, majte, kada polubrat, šta pričaš to? Alo, ljubavi, sad sam ušao u kuću, reci. Proslavljeni fudbaler, Mirkin suprug Vujadin Savić nije imao priliku da predstavu Hotline gleda iz prvih redova, ali je fotografijom na društvenim mrežama bodrio suprugu. Mi ćemo u decembru mesecu igrati, evo, 11. smo na Paraluli, 13. smo isto u Akademiji 28 od 20 časova, tako da ta će sigurno doći jer će biti slobodan i poželeće da pogleda ono što je samo kroz slike video, a nije video nikad u život od početka do kraja predstav. 29. decembra Vujadin će aplaudirati Mirki u centru Sava, gde će uz Viktora Savića i mnogobrojne kolege izvesti 3D predstavu Lepotica i zver. To je 3D spektakl za sve nas, nešto drugačije, nešto novo, novo iskustvo, novi izazov i u probama smo, evo, bili na probi pa dotrčali na predstavu. Nakon 3 trudnoće Mirka nije imala strah da stane na vagu jer je vrlo brzo liniju dovela do savršenstva. Ne krije da nije bilo lako i da se domaće hrane odrekla zarad dobrog izgleda. Kod mene stvarno ne važi, jedi šta hoćeš, pi šta hoćeš, kako neke osobe umeju, ja na fast foodu sam, pijem Coca-Colu i nigde ništa. Kod mene nije tako, ja prosto vodim računa stvarno šta jedem, nekada onako dam sebi oduškal, nisam robot, ali vodim računa pa se malo kaznim kad vidim da to malo onako se opustim pa 2-3 dana pripazim, a i deca kad su mala mnogo se stvarno trši za njima, tako da mora danas da se pazi. Mogla bi malo da počnem da treniram. Vujadin naredna 2 meseca provešće u Srbiji u krugu porodice, a onda ova petorka pakuje kofere i odlaze u Moldaviju. Pomislili smo možda će pre odlaska jedno drugom pred zakonom reći sudbonosno da. Ja on se nešto našalio na temu kad Mirka ne bude bila trudna, onda ću je oženiti, jer on tako voli da se šalije, meni to ne smeta. I dok Mirka Vasiljević planira venčanje, Darija Stanojević u društvu najboljih prijatelja proslavila je 30. rođendan žurkom za pamćenje.